Gužva jeste muka, ali u slatkiši gužva lakše padne. Upravo u to mogli su da se uvere putnici u novom autobusu Niš ekspresa, jer su tokom vožnje neočekivano dobili poslasticu. Želi smo samo jedan običan dan da građanima upravo zasnimo kakav je naziv naše akcije za sladimo vožnju i nadamo se da ćemo ulepšiti bar ovu jednu vožnju do centra grada. A što se tiče Niš ekspresa, mi smo putnicima već zasladili prevoz komfornim Mercedesovim vozilima koji su na ulicima Niša izašli 1. septembra, ukupno ih je 11. I ne samo što oni prevoz čine udobnijim, već i ulepšavaju ulice grada. Privilegiju da se zasladu uz vožnju imali su putnici u novom autobusu Niš ekspresa koji od 1. septembra vozi na liniji Brzi brod naselje Ratko Jović.